Ваш твой глас є битен. Сада нема дилеме. Сигурно ću izaći na izbore. Сада је мој глас битен због мог детета. Ако пропустимо прилику, нећемо пропустити последице. Искористи своје право. Гласај. Ваш твой глас је битен. Glasat ću za promenu, za bolji život, jer ovako više ovo nije život za jednog čoveka. Jer moja deca da gladuju, ja to više ne mogu ni da dozvolim, niti je to u redu. Iskoristi svoje pravo. Glasaj. Ваш твой глас је битен. Ја сам просветни радник. Млади које учим стално говоре о одласку у иностранство. Ја желим да те паметне људе срећем и сутра овде у нашем граду. Због тога ћу искористити свој глас. Искористи своје право. Гласај. Ваш твой глас је битен. Е, мој брате, ево докле смо ми радници дошли. Сви слежу раменима и кажу да није до њих, да је у политици унапред све решено. Али ја сам свој став променио, излазим на изборе и молим све пријателје да не преспавају тај дан. Искористи своје право. Гласај. Ваш твой глас је битен. Избори, наравно. Мислио сам као и многи млади у овој земљи да ћу кад завршим школу да нађем свој посао и да живим нормално и опуштено. Није ми више ни пријатно ни лако да се гребем од родитеља за новац и за джепарац. Нећу да идем преко, остаћу овде и искористит ћу свој глас. Искористи своје право. Гласај. Ваш твой глас је битен. Посао на Бувљаку веома тешко иде. Сви мисле да ми Роми веома добро живемо на том Бувљаку. По сунцу и киши цела породица. Ради се, тако речи, дању ноћу. На изборе ћемо сви изаћи, мене више зебанци. Искористи своје право. Гласај. Ваш твой глас је битен. Не могу више ово да издржим. Идем на изборе. Све што се производи, тешко се производи. Нафту сам плаћао 5 марака литар. Бензин нема за наводњавање. Идем са породицом на гласање. Лично ћу ја да и натерам да идем. Искористи своје право. Гласај.